najljepša uživo na televiziji. A, čače. A šta će izvanka, samo rpa željeza? A, ja bar lica od nas. Hajde upadaj, ne pizdi više. Pa žedan sam. Čuješ li? Molim. Jesam. A evo me, idem kroz kaštele, eto meni, brzo. Če je malo mater luda čovka. Omeći s ceste kako ću proći.